Ništa. A čovjek ne pije, ne puši čovjek, ne drogira, čovjek samo voli da puca pred spavanje, jel? Puca! Aj, s kim ja radim, ljudi moji. Alo, ja sam, pa ko bi bio u bumerangu? Ne možda nađete bazuku, pa svako dete možda je donese za pola sata. A nije za mene, rekao sam, bre. Čovjek hoće da puca na svadbi iz bazuke. I šta je tu čudno sad? Dobro, ajde, večeras, ajde. Nešto mrzim, telefoniram. Nema lake love, nema.